želim zaista od srca za čestita Svetu Savu. Kad kažem svima, mislim tu na prosvetne radnike još iz predškolske ustanove i na naše dečake i devojčice koje pohađaju predškolsku ustanovu, na sve prosvetne radnike koji uče decu u nižim razrednim osnovnoj školi, u osnovnoj školi, naravno i u srednjoj školi, svim direktorima, ljudima koji se bave opšte prosvetom i zaista želim da poručim svima da nam je Sveti Sava jedan uzor, ideja vodilja za sve nas Srbe. Znamo koliko ga Srbi poštuju, ali verujte, poštuju ga i u okruženju, poštuju ga u Bugarskoj. Onaj koji ima priliku da ode na Svetu Goru, vidjet će da se na svakoj stopi Svete Gore poštuje njegovo ime i njegovog oca Svetog Simeona Mirotočivog. Želim da nam on u ovim teškim vremenima zaista bude uzor kada smo spremni da često prodamo veru do večeru, govorim generalno o Srbima, ali sa druge strane vi prosvetni radnici imate često većeg uticaja na odrastanje i vaspitanje naše dece nego mi roditelji i zbog toga je vaša odgovornost veća. A oni koji dobiju nagradu, njihova odgovornost je još veća. Njima posebno čestitam, zahvaljujem se i komisiji koja je radila ovaj posao i ostanem da svi lepo proslavimo ovaj dan, a da se svih ostalih 365 dana u godini ponašamo po uzoru svetosavskog učenja. Hvala vam još jednom. Mi ćemo se truditi kao i do sada da obezbedimo pristojne uslove za rad, normalne uslove za rad, da ih svake godine poboljšavamo i nadam se da će to dati rezultate.